Impe i Džone danas ne smiju nikako da napuste krug. Ljudi moji, dobrodošli vi nama svi u novi video. Halo, na samom početku, braćo moja, ajmo 4 sekunde challenge. Halo, vi koji znate koji je to challenge, već ste odradili. A vi koji ne znate, morate lajkovati video, lup, subscribe, upal zvonce ako ste novi, logično. I dole u komentarima napisam hashtag jesam, jer baš neko možda od vas dobije srce na komentar, to se nikad ne zna. I isto tako zapratite nas svi na trovu. E, sad im padne, koja je pojenta ove igrice, kako, šta, dje, a? Što, zbog čega? A poenta ove igrice je da ti ne smiješ napustiti krug. Posljednji ko napusti krug osvaja nagradu. Osvaja nagradu, a braćo moja, u 6 sati na trovu vas očekuje jedno iznenađenje lično od mene, Impeta, tako da navrate. E sad im padne, da bismo mi startali igru, dođi vam u krug, budalo. Evo idem, nisi rekao ljudima dođimo. Da dođu u 6 sati, pa, čekaj, brutalno iznenađenje. Pa, sad im ja rekao, jesi glup? A, evo ja da ja ponijem, znači ljudi u 6 sati, danas svi na trovo, link u deskripciji, znači nećete vjerovati šta ćete pa, točkati. I halo ljudi, nemojte zamjerati, Impe je malo oglubio, znači i mrš na desno i na ljivo. Pošto je konjino, Impe imao mi nešto, play, da mi kliknemo na ovo play. Evo ga, krenulo što ne? Šta je krenulo, Buras? Evo nas u ovam u krugu. E, to je to, aj vidi kruga, koliki je krug, budalo jedna. Aj, budalo jedna, dešava, pa znači ne smijemo sad da napustimo. Vidi pa, onog budalo je napust krug. Koj, e, konja, majka, moja, dođi vam, mi se držimo, znači, uglavnom, ljudi moji, dobijamo ove različite evente koji će nas na sve moguće našte pokušati da izbaci iz kruga, a mi moramo da ostanemo u krug. Šta je, budalo? Pa vidi, ja kad hodam prdim. Pa, jo, al, jel smrdi? A, Impe, šta je ovo? Šta je ovo baš one? Šta je ovo, Buras? A, daju granate s neba! Meteori neki, ovo ono, neki zizanci. Ne, lava. Lava? Molim. Ne poginu, što ne? Impe, nemoj, molim te, oj, bježi, ostredi, vidiš da na, dobre. Dobre, jesmo živ? To, roki, idemo dalje, 27. Znači, ostalo nas je 27, top. 27 nas je ostalo, dobro, idemo dalje, znači, idemo dalje, šta je ovo nešto? Neko je genius, kaže. Molim? Nemam pojma šuta. O, neki blender, Impe. Što ću sad da se okreći? Ne! Poginuo sam! Nisam ja sam mislio da sam poginuo. O, pao sam bio dobro. Ja sam bio pao, znači sada pao sam, no, opa, skačim te, opa. O, vidiš to, jel, ovu su izrezali u 16 izboraz, dobro je preživljeno. 24 sam, gledaj igri, jes dobro, halo. Ej, igrica sviđa, vama objasne, mogu ljudi moji dođite na live da igramo zajedno u 6 sati na trovu, dobro baš ovim to, Impe, halo, vidi ova isti ti, Impe. Vi boga misli ja. Vidi isti ti. Oj, vozaš, one. Pa kud ovo ne vidi, Buras. Šta je ovo ovako dobro? Koju, što sam budala? Dvoje, znači dvoje poginulo, ti nisi vidio. A šuti, budalo, bolje što nisam vidio, im padne, živ sam ostao, znači umro, nisam i tako da, potato bomb, a? Znači dobit će, znači neko onaj vrući krompir. I ti moraš taj vrući krompir da daš ako dobiješ. Evo dobio, bježi, ne. Daj nekom, nije da bježiš, moraš dati nekom. Pa dao sam, ali bojim se da me ne vrati. Ja dao ovom jednom, on me vrati, Impe. A, Impe, imam još nešto, dao sam i to. Imao sam ja neki pilov nešto. Bježi, evo sve mirci neki, Buras, šta je ovo? Oj, vidim, konju jedan, vidim. Ne, oj, krug se služava, Buras. Ubići me vanzemljaci, što ne, ubići me vanzemljaci. Oj, šuču, sam polako, preživili smo 20, nas je samo još ostalo živo. Odlično. Što je veoma, veoma odlično, tako je. Lajkujte video, braćo, lajkenzi, bitenzi, klipenzi, nemojte nas bazazat, vulkan. Oj, vulkan će opet, nemoj me, vulkan, oj, poginu. Vidiš gdje je vulkan, Buras. Vidim budalo konjska, vidim i malo prije sam vidio. Šta je? Šta je, bro? Joj, dobro, živ sam. Oj, dobro je, i ja sam živ, joj, ne znam kako. Nisam to, ljudi moj. Halo, neka voda, Impe, voda, vatra, mislim da se moramo da penjimo, to je to. To je to, penj se, dobro. Popio sam. Kako se popio tako brzo? Halo, evo i mene. Oj, šutnje to vodi. Oj, jes dobra igrica, ljudi moji. Aj, poginuše. O, igrica je baš napita, a malo i naša igrica, Buras. Igrica je brutalna, što ne, baš. Impe, nekom dao bombu, Buras. Vidi, imam ja bombu. To sam ja tebi dao, bjež. Oj, majmune jedan, evo dao sam bombu. Dobro, next. To meni dade bombu konjedan. Šta će sad da bude, Buras? Šta će sad da bude? Ovo, niko nije poginuo, voda ona bila onoliko. Ne znam, Buras, pa zeznuto je bilo, dobro, uše, imali smo vremena. Ne, meni bombu. Drži, oj, pa udarac se jasnucima, Bur. Evo, blendera opet. Opa, skoči. Hopa, cupa. Skoči, hop, cup, cup, cup. Hop, cup, cup, cup. Hop, cup, cup, cup. Ja. Hop, cup, cup, cup. Eto, neko napučio. Hop, cup, cup, cup.
18 euro živo, to je to. Dobar, 18, ovo je buraz. Sad će da bude sve teže i teže, opet tornado. Tornado! Čuj, opet tornado, nije bio tornado, ja mislim vulkan opet, dobro. Dobre, tornado, vidi tornado, o, crn tornado. Bio dobio, bombu sam bio dobio. Šuć, vidi ovog, bježi ovaj. Moro sam da pazim i na bombu i na tornado. Impe, halo, eto šta tornado. 17 je živo je ostalo, buraz. Evo me, česti Impe, padne. Evo me, vi. Ajmo tornado. Oooj! Lavina! Oooj, šta? Ne, ne, ser. Oooj, druže, gledaj lavine. Bježi. Pa sad imaju i vozovi što ne, gledaj ovo. Oooj, šta je ovo sve odjednom, brate? Ovo ako preživimo, pa mi smo najjači, gledaj, sve je teže i teže. Dobro, dobra igrica, sviđam se, ajmo. Opa, slučajno sam skočio. Znači, bukvalno sam vidio ono ukrajinsko moka. A, Impe, pas, moramo kroz i bura. Hop, dobar. Joj, skoči. To bože. Joj, igrice, jas jaka, brate. Nekom dao bombu, Impe. Šuti. Dobro, hajmo dalje, šta je sad? Greviti koja. 17 ljudi Impe još. Ali neko ne može skočiti neki ololo. Ja mogu, ovaj ololo što ne može, čuj ololo, nije ololo nego ololo. Impe, ja sam dao bombu nekom. Oj, neki pro ne može skočiti minutu, to će biti problem. Nisam ja, dobre. Vulkan, opet vulkan. Pas jednoga ulja. Oj, Impe, ako nas ovaj sad ne ubije, neć nijedan buraz. Pas, sad će biti 100% više stvari odjednom. Ovaj brži išao, ne. Bješ. Impe! Vidio sam ti govno jedno! Impe! Što sam radio? Ba dao ti bombu govno jedno! To i ja sam dobro. Jesi. Evo ja skačem! I ja skačem! Šta je ovo? A ne seri bila, nema hljeba. Dobre. To, uspio sam, ne znam nija kako sam uspio. Ooo, igrici! Što je ovo, ba si živ? Bješ, pence gori. Pence gori! Ooo, vidio sam. E, vidi ti s tom taman do guzice, poljubim ga u dupe. Bješ, nemoj me! Ne! Da Bog da se usru, pa ljudi mene ubi Impe. Pa ti mene ubi, da Bog da se usru. Govno ono je. Ti si mene htio nešto. Evo spektetujem te buraz. Pa što si ovo uradio? Ne vi našli sad Impe, zadavište ko zeca. Što sam ovo radio, Boga? Pa ti si fin, ja ti rekao šta ćeš mi na glavi tu. Pa ti se pomjerio. Pa šta ću pomjerio se? Impe, penci gori, dobre. Popio sam se. Ej, majmune, jedan jesi. Minuto, jaj, ljudi, ubi me, Impe me ubi. Jeste vi vidjeli ovu? Najsmotaniji lik na svijetu. To sam ja najsmotaniji, Impe, moraš preživiti, ništa me ne interesuje. Evo, živim. Znači, halo, ti ako pobitiš, to je kod da sam ja pobijed. Ha? Vidi krugića ako lipac nije. Tako, lipac nije, bolan, doduše je zato manji nego što je bio. Nije su flydrop. Pozi. 14 ljudi još one, pa misliš da će ovo pobijeti? Pa što misliš da nećeš, budalo, malo vas je ostalo, vrat. Ne znam koliko nas je ljudi bila na početku, a mislim da nas je bilo preko 30. Flydropa. Aha, eto ga, to, evo ljudi, evo dropa. Šta je ovo? Šta je ovo? Kak? Cheeseburger neki. Šta je ovo, enjoy, kaže. Polako sam im padne, skoncentraš se, ja ljudi moji, ja braćo moja, šta me snađe, pa Uzao sam nešto! Šta si, pucaj na drugi! Ubijaj, ajde! Ne mogu. Šta bola ne moš? Šta ne, šta je? Ne mogu, nestalo mi, kakav je ovo pištolj, fejn sam da mi nisam pištolj ljubio. Pazi, dobre. Dobro je, živ sam. 13. živo. Uj, brate, stan da vidimo. O, eto opet jasnuka. Šta je to, Impe? Aha. Od udar tovog. Udar, taj naiv. Cijeno na ispo. Sad ga, jaj, za malo. Bješ, dobro je. Uj, rakete. Če su rakete? Sad će raketa dođe. Dobio sam. Uj, to ti znači, brat, to. Ti ako ne pobjediš, ti s najveći majmun. Idi ovo. Ja ljudi, šta sam ja doživio, pa sve sam mogu očekivati, ali ti da ćeš me ubiti. Ti izbudala, oj, spanje se kruča. Jel još, ja šta je, brat. On vi ga sad tašto, eno ona, nije živio, preživio je, brat. Igre, svega. To. Bravo. Idemo, ko će prvi doći, šta im padi. Bro, i šta si dobio? Dobio šta? Dobio sam ovo nešto. Šta si dobio ovo? Ne znam. Kako? Pa da uzmi. Da, evo. Uzmi u ruke. Jel moguće da se ti načuj nasadio budaletno jedna, ljudi moji? Kakav je ono čuliš ono? Pa im padne burazer. Aj, return to lobby. Ja ljudi moji, pa da li ste vi vidjeli ovo? Pa da li ste, ovo nema nigdje. Ne. Ovo ne postoji. Pa brate moj, šta mi još tu imamo? Imamo da kupimo i neke petove Impe. Vidiš ovdje, vidiš neka jaja. Onda imamo tu neki portal, nisu ovo portale, ovo je nešto da kompletamo, ne znam. Ali je dobra igrica, ljudi, ako želite još pišite u komentar. E, pa vidi, mi smo na nekom kao letićem brodu, brate. Ja. Šta je ovo, letićem brod? A šta me podsjeća ovaj brod? A? Na onaj, one igre, onaš, na
Kak zove ona igrica što je bila, što ono, ono što trčiš? Fall Guys, ja. A, jes to ste neke boje ovo ono. Uglavnom, ljudi moji, to je to što se tiče ovog videa. Vi nam obavezno pišite da li želite još ovih videa, mislim, ovog kruga. I šta da vam kažem, posjetite Impeta, veliki, veliki pozdrav Šanta. Mi se vidimo i čujemo uskoro. Boj!